Jedna velika laž. Dete nije tvoje. Uvukla je celu porodicu u tragediju. Ja bih da rodim. A što ne sačekaš da rodi, a? Onda lepo vidiš da je tvoje ili nije. Ako nije, onda je šutneš to sve detetom napolje. Jesu bili? Bili su. I posle su otišli normalno. Kod tvog brata je retko što je normalno. Nemoj da me zajebavaš. Dobro sam te platio za ovo. Film Svetislava Dragomirovića. Horizonti. Subota u 21:55.